Dobro jutro, kako ste nam vi? Kako? Čara, sve nam pade. Šta si tu zbila? Kad kočiš, pada ti. Da, jesi vidjela? Kočiš. Užasno. Užasno preuzesno. E pa, dobro jutro, kako ste nam vi? Tarita i ja danas imamo neke planove. Ja idem na maderoterapiju kod Mice, a Tara ide prvi put sa mnom. Nikad nije ništa slično ni gledala, ni pojma ima o čemu se radi, ali ide, gdje Tara ide s mamom? Kod kakve Mice idemo, Tara? Oklagice. Kod Mice oklagice, eto. Kaže, Tara ima li neka oklagija tamo za nju, da i ona kako tijesto razvuče, pa ćemo vidjeti, jel može? Da pitaš Micu ima li neka oklagija za tebe? Može? Ima kuhinjicu, aha, tamo ona, kad zaoklagija, sve se puši, znaš? Što? Pa vidjet ćeš, rekla sam ti. Pa stvarno, kad kažeš djetetu Mica, oklagica, znači, šta može drugo pomisliti nego na neku kuhinjicu. Šta si to obukla, Tara? Ovčicu. Ovčicu, jel tu ovčicu takvu ima i mama i ko još? I ja, Sija, Tarina drugarica, ima sličnu ovčicu. I onda je Tara željela da ima istu. I mama tražila, tražila i našla je neku sličnu, jel tako? Uh-huh. I tači, da ti pitam ja nešto. Što bi ti voljela da ti donese Deda Mraz u poklon u paketiću za novu godinu? Stvarno? Ja, dobro, pa pisat ćemo pismo Deda Mrazu ti i ja i napisat ćemo mu molim te Deda Mraze, ja sam bila dobra curica, da li možeš da mi doneseš u paketiću kućicu Peppa Pig, jel može? Mislim da ima taj pop. Misliš? Pa dobro, vidjet ćemo da li si bila dobra, da li si dobro slušala, može Deda Mraz reći, vidi ova mala, nije ništa dobro slušala, neće dobiti kućicu za Pepu. A ja ću reći da sam slušala. Mama, odgovore napiš Deda Mrazu like. Like da mu napišem, dobro, hoću. Ma miša mu više i taj kašelj. Volim te. Voliš li ti mene? Ne pričaš nešto ljudima. Pa šta da pričam ljudima? Evo reci mi ti šta da im kažem. Možete reći dobrodošli u naš novi video. Aha, dobrodošli u naš novi video. Kako ste vi danas? Šta radite? Jel može tako? Da. Ajde ti reci. Neći ja ti. Mama. Molim. Ajde. Idem. Ovo je Mica brojio. Sad ćemo da je vidimo gdje je. Hajde, idemo. Daj rukicu. Mami, ajmo, idemo kod Mice. Ajde, upadaj. Ti si rekao bar čao, Tara? Čao, zvijezda. Ajde, ćemo skinuti jakno. Da. Ajde. Ajde. Molim te. Mnogo ti je lijepa ta jakna. Mnogo mi se dopada. Hajde. Možete staviti ovamo. Neš. Izvolite, gospođice. E, terapija može početi, jel? Samo još se mama skine. E, dobro. Jel ti se sviđa tači kod Mice? Pa znaš li ti da pričaš? Mica, ja ne voljela tole
telefon, hoće da me snima izgleda. Pusti taj telefon. Zašto? Memento. Ajde, evo. Zvim te kako sam ovo modica. Evo sam inače žena modica. Sjedaj, Tara. Možeš, ajde sjedni. Pa šta ću ovu? Pa šta si sve pojela? Mhm. Što? Pa ljučkala, sviđale mi se. Ljučkala je Dina, Selma i mama. Što? Pa, ljučkale. Nije sve meni ostavile. Pa nismo, to su bile naše bombone, ne tvoje. Dakle, ja ću uzeti bombone. Završili smo kod naše Mice tretman maderoterapije i sada idemo dalje. Idemo u jedan salon namještaja jer nam je potrebna fotelja na razvlačenje za Taritu, za Jahorinu. Tako da idemo da vidimo kakve imaju i koji je rok isporuke i da vidimo kakve su dimenzije, kakve su boje i sve slično tome. Tako da, nemoj više da kašnješ. Je li tako, Tarči? Da. Da? Kakvu ti boju želiš? Pink. Uvijek, Tara uvijek želi pink boju, ali nikad nema pink boje, tako da ćemo morati da izaberemo neku drugu, ali da vidimo kakve su i da li nam se uopšte dopadaju. Eto, to nam je... Ja želim pink boju. Pa, pink. Šta ćemo mi s te pink kad je ti prerasteš? Šta ćemo onda s njom? Hoću ja ti reći da budeš veliko. Da uzmem veliko, šta ću s tom pink? Mislim da mora biti veliko. Aha, dobro. Teško je da bude prilično velika da mogu ja u ruku sjediti. A ti si velika pa moraš u veliku, jel? Da. Aha. Okej. Jako ružno. Koliko puta tebi mama rekla da se ne čačka nos? Koliko puta? Aj mi samo reci to. Evo ga. Ćao. E, dobro. Kad se razvuče. Dobro, ima taj sandučić kao. O, Tarop, ili ti se dopada? Da. Da. Wow, pa dođe baš solidan krevet, mislim, može i odrasla osoba spavati. 90 je širina, ovako kad izvučete 195. Ma da, baš je jednako neki dvometraž ne bi mogao. Ma jeli? Da je li za tebi Tara dopada ona fotelja što smo i vidjeli? Da. Stvarno? Bi ti željela imati takvu jednu? Mhm. Mhm. Dobro. Baš mi je drago to čuti. Hajmo mala. Pupi. Kad si izmrvila, onda moraš i da usisaš, jel' tako? Da. Ovo nam je večerica s nanom, ovo je pizza za Taru i nanu, a ovo je rižota za mene i za gospodina Virne. Samo
joj skini gljive, ona neće gljive, znaš. Aha, e, dobro. Čekaj, ispod, ispod, ako malo je tu. Čekaj, i ovdje. Sam ba. Inače, perfektno. Malo iz gornje strane, da vidim Tara kakav je Carmen. Da vidim. Da vidim, Tara. Kako si lijepa.